Evo da kažemo da su lekari na oprezu posebno od kada se pojavio ovaj novi Delta soj u 124 države. Ako se ne varam, kažu da je on otporniji na visoke temperature, da se mnogo lakše i brže prenosi, a da je mlađa populacija, da kažemo, prva na meti. Kako vi to komentarišete i kakvim podacima raspolažete? Ovako, Delta soj jeste jako ozbiljan soj, pratimo ga već više meseci. Videli smo da je uzrokovao ozbiljnu epidemiju u Indiji, pa vidimo i sada u nekim drugim evropskim državama. Mi treba da znamo da recimo u evropskom regionu situacija se generalno pogoršava. Od preko 50 država samo su možda 2-3 još zelene, a sve ostale u narandžastoj ili crvenoj boji, što znači da se situacija pogoršava. A uzrok je najčešće baš taj delta soj, delta podtip virusa. Taj tip virusa postoje vodeći u mnogim državama od Ujedinjenog kraljestva, pa Francuska, Italija, Španija, Portugal, Kipar. Sve te države ovde u komšiluku koje sada imaju najintenzivniju epidemiju, koja se još uvek pogoršava, zapravo imaju prisutan taj delta soj i očekuje se da će negde do kraja augusta u 90% svih slučajeva COVID-19 u Evropi biti razlog baš taj delta soj. Razlog je jednostavno u tome što se taj virus učinkovitije širi među ljudima. Dakle, ima tu sposobnost da se lakše širi od jedne osobe na drugu. Da li je poznato zašto je to tako, odnosno šta je dovelo do toga da se taj virus brže širi, s obzirom na to da je vakcinacija počela još skoro pre pola godine? I slično, šta je dovelo do pojave ove vrste virusa? Vakcinacija je jedno, svojstvo virusa je jedno, da isto vakcinacija je drugo, objasnit ću to. Virus, pošto je pandemija, vi imate milione ljudi koji su zaraženi i svaka od tih osoba ima milione i milijarde virusa u svojem telu i dok se stvaraju nove kopije virusa u telu u toku zaraze, može se dogoditi neka greška kad se kopira taj genom virusa i neka od tih grešaka, to su mutacije koje se normalno događaju u toku života ili čoveka ili virusa, neka od tih mogu promeniti osnovna svojstva virusa. Dakle, neka belančevina se može minimalno promeniti, ali ta minimalna promena može značiti ili da će virus uzrokovati ozbiljniju bolest ili da će se lakše prenositi. Sad, svako to svojstvo koje se menja u korist virusa daje virusu prednost i taj virus se proširi. To sad vidimo u vezi sa delta virusom, koji se učinkovitije širi i zbog toga postaje prevladajući virus na terenu, da tako kažem. Ako bi promena bila da smanji tu virulentnost virusa, on se ne bi širio, pa ga ne bismo verovatno nije detektovali. Da li bismo mogli da imamo i neku takvu vrstu mutacije? Pa događaju se, verujem, i takve vrste mutacija, ali ih jednostavno ne primetimo jer prevlada uvek ona koja daje neku prednost virusu. To je to. Dakle, prenosi se lakše. Sad, kad govorimo o vakcinaciji, trebam ponovo da podsjetim ove gledaoce. Vakcine koje su na raspolaganju, njihova je najveća prednost u tome što sprečavaju težak oblik bolesti. Kad su pratili učinkovitost vakcina, pratilo se u kolikom procentu sprečavaju ozbiljnu formu bolesti. To je prvi cilj vakcina bio da sprečavamo da ljudi završavaju u bolnicama, na intenzivnim negama i da umiru. I tako i kada govorimo o delta soju. I to je i kad je govora o delta soju. Recimo u Ujedinjenom kraljestvu gde imaju tu intenzivnu epidemiju, oni su pratili učinkovitost vakcina koje koriste kod njih. Uglavnom su to AstraZeneca i Pfizer. I zapravo učinkovitost vakcina prema delta soju nije smanjena. Dakle, isto tako učinkovita je negde u 93%, ali nakon druge doze. Nakon prve doze učinkovitost je puno manja nego prema prošlom soju, prošlom tipu virusa. Dakle, potrebne su dve doze i dve nedelje nakon druge doze. Učinkovitost u smislu sprečavanja ozbiljne forme bolesti je izuzetno visoka. Podaci kojima mi raspolažemo pokazuju da je svaka peta mlada osoba starosti od 18 do 30 godina u Srbiji vakcinisana, a ističe se da ovaj virus, odnosno delta soj, napada mlađu populaciju. Da li je to samo zbog broja vakcinisanih ljudi ili postoji još neki dodatni razlog za to? To je baš zbog toga. Nisu sad mladi više ispostavljeni delta soju,
već su više ispostavljeni zbog toga jer nisu vakcinisani. U tome jeste problem. Nije da bi taj virus lakše zaražavao mlađe ljude. Problem je u tome što mlađi nisu vakcinisani. Ako pogledate ponovo Ujedinjeno kraljestvo i usporedite to sa, recimo, sa Rusijom, u Ujedinjenom kraljestvu vi imate, oni su baš striktno se pridržavali tih prioritetnih grupa za vakcinaciju. Oni imaju jako visoki procenat vakcinisanih u grupama iznad 40, 50 i 60 godina, dok do starosti 40. godine taj procenat vakcinisanih puno manji. I sad kod njih izgleda da je većina zaraženih mlađih ljudi, zbog toga jer su stari tako dobro zaštićeni vakcinama. I zbog toga imaju relativno nisku smrtnost. Ako pogledate Rusiju, u Rusiji oni su beležili praktički rekordne smrtnosti, zbog toga jer je generalno procenat vakcinisanih ljudi bio nizak. Dakle, taj virus ne bira mlađe ili starije, jednostavno odabere one koji nemaju zaštitu, a to su oni koji nisu vakcinisani. Šta mi možemo da očekujemo sa trenutnom situacijom kod nas? Kako vi vidite dalji razvoj događaja? Pojedini epidemiolozi tvrde da ćemo već imati za 3-4 nedelje četvorocifren broj novoobolelih na dnevnom nivou. I kako komentarišete novi paket mera, odnosno novi paket podsticaja koji država uvodi za vakcinisane? Pa pogledajte ovako. Pre jedne nedelje bilo je oko 100 zaraženih dnevno, ove nedelje 200, ako se podvoji sledeće nedelje, uskoro ćemo biti na brojke od 400-500, pa onda za 2-3 nedelje hiljadarka. A kad imate hiljadu, a znamo sad, ipak trenutačno ima relativno malo ljudi. Ljudi su na godišnjem odmoru, ne druže se toliko na poslu, dakle nema toliko prenosa na radnom mestu, više se zadržavaju na otvorenom. Dakle, svake nedelje možemo očekivati ozbiljniju situaciju, pošto se taj virus širi. Kao prvo, kao drugo, u augustu ljudi će početi da se vraćaju na posao iz godišnjeg odmora, a onda, da ne kažem, i u septembru, kad se i vreme pogoršava, kad ćemo više vremena provoditi u zatvorenim prostorijama. Svakako, moje očekivanje, možemo očekivati sljedeći talas, koji je zapravo ovde negde na ulasku počinje. Vidimo to za sada još minimalno pogoršanje, a kakav će biti taj talas zavisi od toga kako ćemo se ponašati. Maske će još uvijek biti deo garderobe, da tako kažem, i fizička distancija. Dakle, te mere su jako bitne, a naravno vakcinacija. I pozivam ljude, vakcinišite se sada. Kad je vrlo intenzivan talas, tada je prekasno. Treba sada da se zaštitimo u tako, da kažem, mirno doba, dok je intenzivnost epidemije još uvek niska. Pominje se i treća doza vakcine. Kako to komentarišete? Pa ovako, ja mislim da ne može štetiti. Vi znate da je Svetska zdravstvena organizacija poprilično konzervativna organizacija u tom smislu da uvek trebamo imati dovoljno naučnih dokaza kako bismo zauzeli zvaničan stav. Za sada izgleda da oni koji imaju dobar imunski sistem, da dve doze vakcina u proseku daju dobru zaštitu koja traje relativno dugo. Mi naravno vidimo, sad možemo pratiti, mislim, vakcina se koristi od kraja prošle godine. Mi znamo da oni koji su se vakcinisali tada još uvek imaju dobru zaštitu. Sad, ako ima ljudi sa nekim imunskim poremećajem koji možda nisu tako dobro reagovali na vakcinu, pa im je ta zaštita oslabila ili nije tako snažna kao što bi trebalo biti, onda bi možda trebalo da se razmišlja u tom pravcu, ali kao što sam rekao, kao organizacija mi smo relativno konzervativni, pa je naš stav neutralan. Dakle, ne promovišemo tu treću dozu, naročito zbog toga jer kad pogledate svet, u svetu mislim da je trenutačno manje od 15% svih ljudi vakcinisanih. Jeste, mi sad imamo ovde Evropu, imamo Srbiju sa puno većim procentom vakcinisanih ljudi, ali globalno još uvijek mi imamo veliki nedostatak vakcina. Zbog toga, i to je jedan od razloga također, da Svetska zdravstvena organizacija promoviše osnovnu vakcinaciju sa dve doze, jer jednostavno nema dovoljno vakcine na globalnom nivou. Mi zaboravljamo ovde u Srbiji, mi zaboravljamo da vakcine nema.
Kakva je situacija u Srbiji trenutno u smislu toga koliko nam je još potrebno da bismo stigli do kolektivnog imuniteta i da li je tačan podatak da će do kraja avgusta 90% svih zaraza zapravo poticati od ovog delta soja? Da, mi očekujemo da će 90% zaraza biti posljedica delta soja u evropskim državama. U nekim državama taj procenat je već i postignut kao prvo. Dakle, jeste, delta soj je problematičan. Sad, kad me pitate kolektivni imunitet, to je kao meta u pokretu. Pošto se taj virus delta širi brže, učinkovitije među ljudima, to znači da bi za postizanje kolektivnog imuniteta trebali vakcinisati veći procenat ljudi nego što je to bilo sa alfa tipom virusa. Dakle, ja trenutačno vidim imunizaciju pre svega kao zaštitu pojedinaca. Ja sam vakcinisan i time štitim pre svega sebe. Do kolektivnog imuniteta treba nam još puno, barem ovde u Srbiji, tako da pozivam ljude da najpre zaštite vakcinacijom sebe. Imam, kao prvo, rekli, spomenuli ste ranije mlade, da, virus će da udari među mlađim ljudima zbog toga jer je procenat vakcinisanih najniži. Ali mi ne smemo zaboraviti da ima također relativno veliki procenat i starijih ljudi iznad 50, 60, 70 godina koji ni ovde u Srbiji još nisu vakcinisani. I oni, pošto će se virus proširiti najpre među mlađima, a od njih će da preskoči i na starije, znamo unutar porodica, među prijateljima, virus će da se proširi od mladih ljudi na starije i ti ljudi imat će veliki rizik od ozbiljne bolesti i od smrtnosti koja će ponovo da poraste. Sad, ponovo da ne ispade da mladi ne mogu imati ozbiljnu bolest. Naravno, mi znamo do sada, isto što je važilo i ranije, virus nije toliko opasan za mlade ljude, ali ako vi imate milion mladih ljudi koji su bolesni, iako je procenat mali za ozbiljnu bolest, i kod mladih vi možete imati veliki broj teškog oblika.